Branimo svaki kutak zubima da bi nam sada došle ove bube da nas pojedu, a ne znamo ni kako se zovu, proklete bile! Ne, ne, ja ću da otrčim u našu biblioteku i da u enciklopediji pogledam kako se zovu da se pira. Biblioteka je prodata još pre 3 godine. Pre 3 godine? A zašto? Zbog krova. Kako krov? Našeg! Da, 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 prokišnjavalo je u tvojoj sobi. Prokišnjavalo je u tvojoj sobi. Broj 1, broj 2. To nisu sobe, nego kancelarije pretvorene u sobe. Broj 3. Uđuti već jednom. Ko me natera da se preselimo vamo? Prvo, niko te nije naterao. Drugo, obe smo se preselile. Treće! Neće učuti! Dokle god živimo ovde, oni tamo ne mogu nam ništa. Krov prokišnjava, kiša pada na gledalište. I četvrto, ovaj žižak uništava pod! Znam! Šta? Znam kako se zove buba! Žižak! Pa kako je onda ovaj preživeo? Dani! Kad se zatvaraju apoteke? Šta hoćeš da preduzmeš? Žižak je insekt. Jeste. Insektu sleduje insekticid. Insekticid, ono što pove je rimsko carstvo. Evo, neće, dok sam ja živa, neće. Ma neće ni dok sam ja živa. Samo kako ćemo bez para? Pa pojavit će se neki teče iz Beča. Popravila se ti. Teča, teča i teško iz Beča. Popravila se ti raspoloženje, popravila se ti raspoloženje, popravila se. Od mene ništa ne može da se popravi. Garancija mi istekla. Oho! Ne ljutiš se više, ne. To što se smejem, ne znači da sam vesela. Piće deluje. Ali praštaš. Praštam, ali ti ne zaboravljam. Primadono. Teatar, komedija, tragedija, teška drama i burleska. U život, u golavaja, a na sceni, a na sceni vodnik. Antigona, Penelopa, Virginija i Heda. U život, u rado daje, a na sceni ne. Muzej samo ćuti. Ja sam pristala. Samo da bi me ostavio na miru. Sve mi je jasno. Šta? I to da te David skaramuntao i ugurao u tu radnju. I natarao da kupiš tu glupu tašku. Nama sve zavisi od papira. Pozorište zavisi, mi zavisimo, a više nismo u godinama. Daro, godine ne možemo da zaustavimo. Ali ne mogu ni one daci. Oni iz batere, svečane lože, oni što se vole i večito glože. Otvorite oči, verujte u nas, u pametnoj reči potražite spas. Uz mali osmeh za vas više dobre nade. Penzioneri, monteri, mirnodopsi, profiteri, novinari, menadžeri, voleri, proleteri. Oni na početku i odavno sami.